Znači, sve je playback osim vaših vokala. Da. Da. Da, to sam ja bio iznenađen prije, ono, kad smo prvi put nastupali. Ali mislim, da, tako i na Euroviziji. Da. A šta, čemu oni bekovi? Ne kužim, nikad mi to nije jasno. Da. Koji bekovi? Pa ne znam, na Euroviziji šta je tam, kad je bio Žah Odek pa imao bekove tamo. Iza kao, kaj oni, oni su nasnimljeni, a samo on pjeva. Ne, im bekovi isto mogu biti live. A mogu biti live? Da, bekovi. Po želji, da. Aha, znači bekovi i glavni vokal su live. Da, za ono što ja razumijem, da. Da, a ova kao instrumentali, ta ova kao tipa, ono, mislim, znači ovi si... To je ona, matrica. To je sve matrica. Oni koji, znači Maneskin koji se ona tako bacali, oni svi u grupi, ono, džabe su se bacali, onako to ništa nije bilo live, osim njega. Da, pa da, valjda da. Može koliko je to smiješno.